Dobar dan. Kao što vidite, Jelka je spremna. Spremni smo i mi u studiju televizije Zona Plus, odakle vas pozdravljam uživo i ove subote. Polako ali sigurno pripremamo se za izlazak iz ove 2017. i ulazak u novu 2018. Obećavamo sebi neke nove teze i neke nove želje, odnosno ostvarenja koje nismo stigli u ovoj godini, nismo uspeli ili smo osujećeni na bilo koji način. I dok razmišljate o tome tokom narednih 7 dana, ima još vremena, možda vas i mi motivišemo na neki način. Nekim životnim pričama, jako interesantnim, uzbudljivim, nepredvidivim, nekim temama koje se tiču svih nas, sudbinama koje se ipak ne dešavaju tamo nekom drugom. Sve su to uvertire u neka moguća razmišljanja, u neke moguće životne dileme i pitanja na koje je dobro da odgovorimo baš pre nego što uđemo u novu godinu. Na društvenim mrežama najavila sam koji su moji današnji gosti. Mladi muškarci, uspešni, ambiciozni, mnogo toga postigli sa svojih 20-ak i nešto godina, predstavit će nam se lica koja već dobro znate iz društvenog života našeg grada. I ova današnja priča neće biti priča na koju se možda naviklo. Priča o mladima, o društvenom aktivizmu mladih, o nekim, da ne kažem praznim pričama, ali pričama na koje smo navikli i u informativi, a i u drugim emisijama koje gledamo. Ovi mladi ljudi će danas posvedočiti svojim sudbinama i svojim delima da su sa svojih 20-ak i nešto godina mnogo postigli, a možemo da čujemo i recept na koji način možemo svi da se angažujemo i da menjamo svoj život, svoju sudbinu, a na taj način i neke društvene tokove. Hvala vam što ste uz Život preko reda. Bila je malo duža uvertira, ali s razlogom. Pa ovako da krenem s desna na levo. Današnji gost, zapravo jedan od njih, gospodin Marijan Zdravković, ispred folklornog ansambla Mozaik, čiji je predsednik. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Zatim Stevan Živković, šef Kancelarije za mlade, naš poznati sportista i čovek koji je jači ne samo od svojih protivnika u boksu, već i jači od života. Dobar dan, Stevane, i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala. I gospodin, mladi gospodin, koji nije prvi put u ovoj emisiji, ali povoda uvek ima dovoljno kada je reč o njemu, Jovan Milić. To što je mladi heroj Srbije, to ćemo posebno da govorimo. Za početak mogu da kažem da je to student mašinstva. I šta još? I osnivač humanitarnog portala Nađi Raula i predsednik, zapravo koordinator Saveta za humanitarne aktivnosti pri Kancelariji za mlade. Ima još mnogo stavki u Jovanovoj biografiji, o čemu ćete čuti ukoliko ostanete u narednih sat vremena upravo uz emisiju Život preko reda. I najviše volim kad napravim neku koncepciju u svojoj glavi o gostima i sasvim sigurno imam zagarantovanog jednog gosta, a onda proširim priču pa se zapravo ispostavi da slučajnosti ne postoje i da su svi oni povezani što sudbinski, što profesionalno i svojim karijerama pa i postignućima. Pa evo na samom početku. Juče ste pokazali u jednoj interesantnoj akciji u gradskoj kući, iznad svega humanitarnoj, da smo svi, odnosno da svi možemo biti Deda Mraz. E pa evo, ko hoće da predstavi gledalcima koji možda nisu videli u informativi o čemu se radi, jedna interesantna akcija za decu iz socijalno najugroženijih porodica našeg grada. Evo Jovan. Oj da, oj pa naš savet, Savet za humanitarne aktivnosti u saradnji sa Savetom za socijalna pitanja pri Kancelariji za mlade, uz zaista veliku podršku grada Niša i uz nemerljivu saradnju sa školom, vaspitno-obrazovnim sistemom Kreativno pero iz Beograda. Organizovali smo juče veliku podelu novogodišnjih paketića. Juče smo usrećili 200 mališana iz Niša koji su slabijeg materijalnog stanja. Pored toga smo posetili i Dom Mara gde smo takođe uručili vrednu donaciju. Posetili smo i Sigurnu kuću u Nišu zajedno sa našim predstavnicima
škole Kreativno Pero i zajedno sa predstavnicima Karić fondacije. Svi mi znamo da porodica Karić već otprilike 20 godina podržava mlade ljudi i pomaže mladim ljudima i eto, došli su u Niš posle toliko godina da pomognu našoj deci i mi smo im zaista zahvalni. Juče je bio svečan dan, imali smo tu i nastup ženskog akademskog hora. Učenice škole Kreativno Pero su nam takođe pevale, ali ono što je najlepše bilo jesu ti paketići i ta radost dece zapravo kada su dobili taj paketić. Imali ste i goste, zapravo ko je sve uključen u ovu priču? Juče smo imali goste i generala, zapravo vojna lica, imali smo zatim namesnika episkopa Niškog, imali smo načelnicu uprave za obrazovanje, imali smo zatim direktore niških škola, imali smo zaista puno ljudi, čitav onaj društveni sloj koji uvek je tu da podrži zapravo mlade ljude, svi oni su juče bili tu da nas podrže i da podrže tu decu. Ono što je bila naša ideja jeste zapravo da tu decu slabijeg materijalnog stanja uvedemo u gradsku kuću, da eto, barem na trenutak vide kako izgleda ta građevina, zato što nemaju, nažalost, prilike da budu svakog dana tu i eto, mi smo zahvalni gradonačelniku i svima koji su nam dali zapravo da čitava ova akcija bude u gradskoj kući. I ono što je interesantno jeste da ste sva trojica juče bili na okupu. Svako u svojoj ulozi. Tako, da. Pa evo ja samo da kažem ono što je rekao Jovan na početku, a to je da je Kancelarija za mlade u saradnji sa gradonačelnikom i većnikom resorno zadužen za omladinu i sport pošla i išla na univerzitete, na fakultete da predstavi šta to radi grad i šta to radi Kancelarija za mlade mladima i kakve sve beneficije mogu da imaju i koje već ne koriste te beneficije. Pošto ono što sam ja nekoliko puta i spominjao, to da je u gradu, po mom mišljenju, najveći problem kod mladih je neka vrsta neaktivizma i neinformisanosti. Upravo smo mi i hteli da informišemo šta oni to rade. U razgovoru sa njima, sa tim mladima i sa fakulteta, a i ovako, dosta projekta su oni rekli tipa kako se piše CV, kako se radi web dizajn. Već je to nešto Kancelarija radi svakog meseca u prostorima potpuno besplatno. Ciljna grupa su? Su mladi. Dobro. Da. Postoje limiti što se tiče uzrasta, odnosno starosti. Pa, možda neko 15, hoće da vam se priključi. Pa, tako je. Zvanično od 15 do 30 godina jesu mladi, ali mi imamo i mlađe i starije. Svi oni koji se osjećaju... Ja sam ispala iz kombinacije. Svi oni koji se osjećaju... Ali moram samo da kažem da Kancelarija za mlade nije Kancelarija mladih, nego to je upravo za mladi. Oni stari koji žele da informiše. Evo, kao čekaj, što... to znači da ako imam preko 30, a osjećam se mladom i mogu da dam neki doprinos ili da naučim nešto. Uvek ste dobrodošli ovde, da dođete. I upravo smo u razgovoru, kupili smo na kraju oko 350 mladih u oficirskom domu gde se i nalazi Kancelarija za mlade. Predstavili smo neke lokalne lidere koji su svojim radom, tu je bio jedan od predavača i Jovan Milić, ali još nekolicina njih koji su svojim radom pokazali kako može da se uspe, da kažemo uspe, da imaju ambicije, da ono što je po meni najbitnije to je da ostanu u Srbiji, u svom gradu, da pomognu sebi, ali da pomognu i gradu. I ono što je najbitnije po meni je da ostanu sa svojim porodicama i prijateljima. I iz toga se toliki broj ljudi smo onda podelili u takozvane savete. Jedan savet je za humanitarni rad, imamo savet za aktivizam, za volonterizam, za sport, za zaštitu životne sredine, socijalna pitanja i pisanje projekta i mnogi drugi. I to je sve u okviru Kancelarije za mlade? To je sve u okviru Kancelarije, sve je to besplatno, da kažem, sve je to, svako je dobrodošao, pa su mi pitaju kako to može, da li je to politički, nije ništa, politički, slobodno, svako može da dođe, da se priključi ono što treba njegova volja i motivacija da radi tako nešto, a kažem, preko Kancelarije za mlade i drugih objekta koje raspolaže grad i finansijskih sredstava, može i da sprovede neki projekat, a možda i da zaradi kao koordinator na nekom projektu. I u suštini svako može prema nekim svojim afinitetima pa i ambicijama da odabere, uslovno rečeno, resor u kome može da stvara. Neko će kulturu, neko će humanitarnim radom da se bavi. Upravo tako, svako ko želi, ali samo da kažem da poenta i tih saveta, odnosno da su to neke radne grupe za mlade, da svako ko iznese problem, iako se možda nije to humanitarni rad, ako je tu sport u pitanju, oni će da prenesu to nama, mi ćemo dalje gradonačelniku ili kogod bude zadužen za to i pokušati da polako rešavamo neke probleme i pitanja, ali i da uključimo mlade u odlučivanje ovog grada.
Da, jako interesantno i zvuči motivišuće. I mislim da ćemo zapravo ovom emisijom ipak na malo drugačiji način da motivišemo mlade ljude da se zainteresuju, jer jedno je ono što se čuje u informativi, a zvuči preozbiljno, a drugo je ono što se implementira i realizuje u životu. Zapravo, vrlo često su teorije i praksa. Tako, pa ja samo pošto ste pitali kako smo povezani i dalje, evo da kažem i da pohvalim i Marijana i njegov rad, gde je on aplicirao nekoliko puta u Kancelariji za mlade i izašli smo mu, ja mislim, skoro uvek u pomoć, gde radi sjajan posao, pogotovo kad su to deca, takozvana grupa drugačiji zajedno, koje sad pri Mozaiku, deca sa obolelo Downovog sindroma i ostalih teških bolesti i ja sam i pomagao preko Kancelarije za mlade, a i privatno sam se uključio jer su to stvarno jedna divna deca kojima je dovoljno da neko popriča s njima, da su sete drugari sa svima i stvarno jedna, oni su imali kolačić kafe svake zadnje subote, poslije subote u mesecu i gde sam ja stvarno 7-8 meseci dok je to trajalo bio svake subote i stvarno jedno divno druženje i tako sam se, kažem, i upoznao sa Marijom, ali on će detaljnije malo o svom radu. Da. Što bi rekao Jovan u jednom od svojih intervjua, divan je osjećaj kad nekom pomognete, kad znate da možete da pomognete. Da. Marijana, i vi ste juče bili u gradskoj kući i zapravo taj jučerašnji događaj je samo deo povoda za vaše današnje gostovanje. U kom svojstvu vi? I predstavite nam zapravo šta je Mozaik. Ovako, mislim, generalno sva trojica smo iz različite branše, ali u stvari smo se našli, evo, nadovezit ću se na tu temu, Stevinu, ovaj u Kancelariji za mlade, koja je zaista puno znači mladima. Pre svega smo mi ti, eto, na neki način koji pokušavamo da promenimo svet, da nekako to malo drugačije, da delamo drugačije prosto mladim ljudima, to jest sa onima sa kojima radimo, ovaj, da im prikažemo da to bolje može. Svakako smo uvek, ja kao predsednik i direktor ansambla Mozaik iz Niša, koji postoji već 4 godine, uvek ima otvorena vrata što se tiče Kancelarije za mlade. Jednu veliku, prvi put u Nišu i okolini je rađena, tačnije prošle godine je rađena jedan projekat koji smo mi imali, tu ideju, a Steva i Kancelarija za mlade je podržala, modna revija narodnih nošnji, originala iz 19. i 20. veka. Znači, nešto što nije viđeno, pa mogu slobodno reći uopšte na ovim prostorima. Prvi put je viđeno u Nišu sa nekih 30 modela iz različitih krajeva Srbije, ljudi koji su to odradili maksimalno svoj posao, ali zaista, kažem, jako je bitno da imamo Kancelariju za mlade kao neku podršku. Eto, ja slobodno mogu da kažem da Kancelariju za mlade i ta vrata su širom otvorena svima, naravno i nama uvek. Slobodno se osjećamo kada odemo tamo i svaki predlog, da li to vezano za kulturu, omladinu, sport ili šta god, koji god predlog da damo, uvek se složimo i uvek to bude zaista jedna lepa ekipa ljudi i dobra ekipa ljudi koje je jako važno da Niš predstave na najbolji način. Konkretno, ja sam direktor ansambla Mozaik koji se bavi samo folklorom i pesmom i igrom. Dosta se putuje, dosta se radi. Ja sam pre svega 25 godina u folkloru, još malo po penzija sa tim nekim našim beneficijama, ali eto, želeo sam da Niš ima zaista jedan kvalitetan ansambl koji će predstavljati svoj grad na najbolji način. Ko su članovi ansambla? Članovi ansambla su, za razliku od drugih kolega, mi krećemo baš sa najmlađima od 3,5 godine. Imamo najmlađe dečice od 3,5 godine, pa sve do 63 godine. Ima dece od 4-5 godina koje igraju? Da, verujte mi, mislim, to nije neka, ne može biti to neka igra, ne znam nija šta, da je to prosto na nivou, ali prosto se igramo sa njima. Mi kao edukatori i vaspitači imamo svoje seminare na kojima učimo te neke stvari kako u tom najmanjem uzrastu raditi sa njima, jer pre svega je jako bitna motorika, da možemo motoriku kod njih da poboljšamo, socijalizaciju, što je jako bitno, i opuštenost. Znači, oni sada više nemaju treme pred televizijom, pred publikom, pred velikim brojem ljudi, tako da to nam je pre svega jako bitno. E sad, tu se ređaju iz generacije u generaciju, iz godine u godinu se ređaju deca i uzrasti, ali nemamo onaj uzrast fakulteta negde, takozvani prvi igrački ansambl, nego smo već prešli na rekreativnu grupu. Specifični smo po tome, sa obzirom da je ženska rekreativna grupa, znači dame od 30 pa do 63 godine. I šta podrazumeva ta rekreativna grupa tačno? Evo, hoću da se pridružim. Drugim, evo, samo ću vam reći jednu stvar, antistres. I tu smo sve.
Tu smo sve rešili. Kod nas u antistresu, u rekreativnu grupu, postoje i prosvetni radnici, direktori osnovnih škola iz Niša, zdravstveni radnici koji preko dana imaju velike poslovne obaveze, nakon toga kući i porodice i sve ostalo, i onda tih nekih sati i po vremena svako drugo veče dođu bukvalno na antistres. Igra, pesma, veselje, muzika, pa kuće te lepše. Pa kuće te lepše, prosto nemamo neke naporne. Žao mi je što nisam znala ranije. Eto, sada znate, mnogo njih se pridružila, zaista smo specifični po tome. E, samo Mozaik je specifičan po tome, kao što je Steva malo pre napomenuo, da smo jedini u Srbiji koji imamo grupu osoba sa intelektualnim smetnjama u razvoju. Prosto mešavina dece na jednom mestu. Ja već 10 godina radim sa tom populacijom i drago mi je da sam ih upoznao na neki način. Prosto sam ušao u njihov život, jer vidim da im je folklor zaista bitan. Tu imamo i Downov sindrom i autizam i mentalnu zaostalost, lakšu ili tešku, kako god. Prosto oni žive za folklor. To je grupa koja zaista dosta nastupa. Možemo zaista da kažemo da smo ponosni na njih, jer su bili gosti državnog ansambla Kolo u Beogradu, bili su ovde na njihovom koncertu učesnici, predstavljeni na RTS-u kod Olivere Kovačević kao grupa jedinstvena u Srbiji koja radi. Prosto ne postoji takve. Nekako kolege koji rade u folkloru vrlo često me zovu da me pitaju za savet. Kako se obhoditi sa detetom koje je došlo u zdravu, eto da kažem na neki način, u grupu, s obzirom da je sad inkluzija jako popularna ovde, i onda prosto i kao učitelji u svom razredu što moraju, tako i mi moramo na neki način da uvrstimo njih i njihov rad. Nije lako, u startu mogu da kažem da nije lako, ali prosto nemam neku filozofiju ili prosto neki savjet da im kažem, samo im kažem da to bukvalno iz srca rade. Nekako je to najvažnije njima. Prepustimo im se nekako. Ja sam sasvim to drugačije zamišljao. Skroz neke lakše koreografije, primenjene njihovom mentalnom sklopu, motorici ili kako god. Jel oni mogu da usvoje i neke složenije, da kažem, igre i koreografije? Moj početak je bio sa njima kad sam radio, radili smo nešto što je najlaganije, to je neki moravac. I to je baš ono, bukvalno, mirno staloženo. Međutim, se omaklo negde kontroli da sam ja u jednom trenutku je krenula muzika sama, da ide neka brža sa igre iz Vranja odavde juga Srbije, gde su oni sami krenuli. Osetili su to ono što imaju u sebi. Osetili su u krvi što nose jug Srbije, temperament, merak. I onda se desila bukvalno jedna situacija gde smo celu koreografiju imali na sceni. Veselo, razigrano, meraklijski, s uživanjem. Mnogo im se poboljšalo, ja i sa lekarima koji... To je moje sledeće pitanje bilo, da. Da li ima nekih povratnih informacija i rezultata o eventualnom poboljšanju njihovog zdravstvenog stanja i mentalnih uopšte kapaciteta psiholoških? Jeste. Ja kao neko ko radi sa njima i uopšte ceo Mozaik imam u svom upravnom odboru i psihologa i sociologa i defektologa koji baš na taj neki način da uđemo. I prosto sa njihovim lekarima koji ih leče i sa njihovim roditeljima vrlo često imamo sastanke i pričamo o tome. I povratna informacija jeste da su motorički jako poboljšani. Prosto znamo da je Downov sindrom sam po sebi je malo težak i oni su malo tromi do neke granice, ali pokretljivost im je mnogo lakša i mnogo je bolja. Ono što su mislili da ne mogu da potrče bukvalno ni nekih 5 metara za autobus, sada već komotno mogu da istrče to. Nikakav to nije za njih već problem. Kosti su ojačale, što je jako bitno za njih, pogotovo za ove koji imaju invaliditet te pokretljivosti. Kosti su im jako ojačale, mentalni sklop je malo drugačiji, socijalizacija, o tome i tek da ne pričamo, jer prosto socijalizacija je bitna u svemu tome. Jako mi je drago da mi jedan put nedeljno u Mozaiku uklopimo i baš radimo na tome da tu grupu osoba sa smetnjama u razvoju i decu iz redovne grupice baš ih spojimo na jednom mestu. Vrlo često imaju i zajedničke nastupe i tu bude i sređivanje i šminkanja. Oni se druže, oni se prosto znaju, prepoznatljivi su u Nišu. Zadržali smo taj njihov naziv, folklorna grupa Drugačiji zajedno, sa obzirom da potiču iz prethodnog udruženja, ali su grupa koja vrlo aktivno radi u ansamblu Mozaik. To je jako značajno kao vaš doprinos za obaranje nekih predrasuda i stereotipija. Mogu ja samo nešto dobro na to, da evo i dragi gledalci mogu i da vide njih kako igraju sutra sa početkom od 14 časova. Izvinjavam se, da, od 16 časova, gde je Jelka 17. decembra smo imali
kićenje Jelke, to smo radili sa Dečijim kulturnim centrom, ovo je veliki program. Ovoga puta, odnosno sutra, od 16 časova, isto u Trgu Kralja Milana kod Jelke i raznih poklona koji ima tamo i neke koreografije, bit će i udruženje, odnosno Mozaik grupa, zajedno sa decom Drugačiji zajedno, i oni će da imaju svoj performans. Zatim imamo i Dečiji kulturni centar i Majska pesma, imamo Kuda Brašević, odnosno Violetu Jović sa raznim pesnicima za decu, Lutkarsko pozorište isto radi svoj neki performans i, kažem, još dosta toga, Deda Mraza koji će biti tu za decu, tako da, eto, sutra od 16 časova Trg Kralja Milana, svako koji se interesuje možda dođe, možda deca besplatno se slikaju sa Deda Mrazom, ali i da vide, evo, stvarno kako oni to rade. Ja sam bio i kad je bio trening i kad su imali već svoje te neke performanse i stvarno sam oduševljen kako to sve izgleda i kako je to sve protekne u najboljem mogućem redu. Ste vi vrlo često na njihovim, na nastupima svakako uvek tu, ali na njihovim treninzima vrlo često. Prosto su se evo nekako prihvatili kao, mogu slobodno reći, kao mene, eto, ko radi sa njima i svakog dana tu. Evo, ja samo ti ispričam, jedno sam došao, sam malo kasnio na njihov trening i oni su u pola kola prekinuli svi onako da se zagrlimo, da se vidimo, tako da je stvarno, eto, to jedno što je rekao i Jovan, nama malo nekome stvarno puno znači i to je stvarno dobro. Ja bih pozvao što više gledalca da dođe, da time pokaže, da afirmaciju Marenom radu, ali i njihovom radu, njihovom performansu, da bi se oni osetili kao prave zvezde što jesu. Da, baš dirljivo. Pa dobro, eto, pružili smo informaciju, pozvali su građane, pa možda je baš zapravo i poenta da se u ovom predprazničnom, odnosno već prazničnom raspoloženju zaista ponašamo tako da podržimo i one kojima ipak treba malo energije i više. I malo motivacije više. A je li Stevan zaigra nekad kad dođe na trening? To uz muziku, odnosno s pevanjem, je jedini talent koji nemam. Tu sam stvarno loš i definitivno sam najgori tamo u grupi, tako da ne bi baš to. To je negde ono što kaže operisano toga. Da, tu nisam. Ali prosto kada setimo, kada sete tu ljubav međusobno, koraci nisu ni bitni. Oni zaista ne mogu neke originalne korake da urade. Zaista su teški naši koraci, ali ponosan sam na njih. Zaista sam ponosan kao direktor tog ansambla na tu grupu. Oni su ove godine imali u bioskopu Kupane celovečernji njihov samo koncert. 2 sata programa bez prestanka. Od izlaska na sceni i zaista velika ekipa ljudi, defektologa i psihologa i sociologa je uključena i u koncertu sa njima. Znači, prosto te neke situacije moramo kontrolisati sve vreme. Ja mogu samo da dodam, jer preko tog Kolačić kafeja stvarno sam se družio i sve sa njima i tek negdje, ja mislim, po početku tog igranja folklora i treniranja i ostalo, oni su se opustili u drugim sferama, u crtanju, imali su i glumačke performanse, tako da ih je ta socijalizacija i to nastupanje pred publikom i opustilo za neke druge stvari. Da. I onda se prosto rezultati postižu i na ostalim poljima. Da, to je sve povezano. I uzročno-posledično, a i uopšte i organski i psihološki. Jovane, kao što rekoh na početku, mladi heroj Srbije, to je jedna od titula. Verujem da se puno toga promenilo od tvog gostovanja u ovoj emisiji pre godinu i nešto dana, ako ne i više. I volela bih da samo pomenemo te nagrade i titule. 196 mladih u konkurenciji. Već je to podatak koji dovoljno govori koliko je konkurencija jaka da se ispliva na površinu u sferama obrazovanja, nauke, preduzetništva i kreativne industrije, društvenog aktivizma, kulture i umetnosti. Zapravo su to sva polja našeg društvenog života. Nagrada Fondacije Karić. A onda u celoj toj građi koju sam proučavala, dođe mi do podatka da u celoj toj priči zvanja i titula koje Jovan tokom života stiče, kad dođe do novčane nagrade, u toj situaciji je bila nagrada od 1000 eura,
Ovaj mladi momak je opremio 19 đaka za školovanje, za neki pribor. Svejedno, nisam sada precizna u određivanju te nagrade, ali taj podatak je onako za mene bio fascinantan u celoj građi, gde jednom mladom čoveku, studentu, kome je mnogo toga potrebno, kada je reč o egzistenciji, on ni jednog trenutka ne razmišlja i odriče se nagrade u korist onih kojima je potrebnija. Jovane, da li je tačan podatak koji sam pročitala da ni jednog trenutka nisi imao dilemu oko te nagrade i odmah je zapravo poslao onima, dodelio onima kojima je potrebno? Ja svakako, čak si trudim da to mediji onako zaborave. Evo sad ste vi ponovo to pomenuli. Pa kada sam dobio nagradu zapravo na takmičenju cirkularne ekonomije, odmah sam znao šta ću uraditi sa tim novcem. Prosto znao sam kako je meni bilo tokom 2007. 2008. godine i koliko je bilo teško meni zapravo da idem u nekim poderanim patikama ili bez školskog pribora i prosto sam želao da pomognem našem narodu, odnosno našim Nišlijima, niškim đacima, ali eto, otišao sam korak dalje i onda smo pomogli i đacima u Peći na našem Kosovu i Metohiji, gde smo takođe uručili donaciju, ukupno 19 đaka, dakle nije samo školski pribor, tu su i udžbenici, tu je bilo i garderobe i slatkiše i slaniša, dakle sve ono što je potrebno za, eto, nesmetan početak škole 1. septembra. I zapravo to je jedna od većih akcije koje sam sproveo putem platforme Nađi Raula. Inače, naša platforma postoji već 7 godina od 2011. odnosno 6,5. I šta ona tačno podrazumeva? Pa dakle, do skora je bila platforma, evo mi smo predali ih konačno papire APR-u i nadam se da ćemo u novu 2018. ući sa zvaničnom dozvolom da smo upisani u registar udruženja, odnosno organizacija. Dobro, to će zapravo znači biti udruženje. Tako je, da. Ili nevladine organizacije. Cilj je zapravo promocija mladih talenata, borba za ljudska prava u Srbiji. Zaista su na čitavom Balkanu ljudska prava totalno ugrožena. Neki naš sistem vrednosti je devastiran do krajnosti. Prosto želimo da to promenimo na neki način, ali ono što je svakako cilj našeg portala jeste pomoć mladim talentima, studentima, đacima. Evo sada mogu ekskluzivno da najavim da ćemo u 2018. godini po prvi put dodeliti nagrade. Naša ideja je da to bude tandem Nobelovoj nagradi. Svi mladi ljudi će dobijati te nagrade u 6 oblasti. Dakle, u oblasti nauke gde će se dodeljivati zapravo nagrada koja sadrži statut i novčani iznos. Zatim, oblast, ona koja je najvažnija za nas, humanitarne aktivnosti i borba za ljudska prava. Tu već sada znamo ko će biti laureat i evo, mogu da najavim da je u pitanju Nadija Murad, saudijsko-arabijska devojčica koju su tadašnji talibani silovali, ali je njena borba, eto, za ta ljudska prava i dalje u toku. Onda ćemo dodeliti nagradu u oblasti sporta i peta, odnosno šesta, jeste u oblasti kulture i u oblasti ličnosti godine, gde ćemo jednoj ličnosti po izboru mladih ljudi dodeliti tu nagradu, eto kao neki podsticaj. Ali ono što je naš cilj jeste zapravo da te mlade ljude motivišemo i da im ukažemo da, eto, to je simbolična nagrada, ali da neko gleda njihov rad ipak. I ja znam koliko su meni značile nagrade ove velike koje sam dobio, tako da mislim da će i njima značiti baš zato što je nagrada mladih ljudi i mladi ljudi je dodeljuju mladim ljudima. A ono u vezi sa bumerangom, šta je sada sa tom pričom? Od priče da si svojevremeno bio jedan od najboljih, ako ne i najbolji đak škole 15. maj, odnosno sadašnje Milutin Milanković. I onda se sećam ja tih organizacija bumeranga, svih gostiju iz inostranstva i iz cele Srbije. Tako je, pa nastavljamo. Nismo stali, sada su neki novi klinci u školskim klupama. Bumerang si dalje pravi. A ti nisi zapostavio tu priču? U prvoj tehničkoj, naravno, pa vi znate da se vraćam u moju srednju školu i redovno i stalno nešto radimo, organizujemo, vraćam se i u osnovnu školu. A što se tiče bumeranga, vi znate koliko mi je ta priča donela uspeha. Bio sam najmlađi govornik na Koponik Biznis Forumu. Nažalost, niko nakon mene nije imao prilike da govori od mladih ljudi na tom značajnom ekonomskom skupu, ali evo, moji drugari sada onako zaista prave bumerange. Pripremamo Boomfest, tradicionalno takmičenje u bacanju bumeranga koje radimo sa ambasadom Australije ove godine u maju mesecu. I ono što također radim sa mojom nekadašnjom školom jeste forum mladih naučnika. Evo, još jedna ekskluziva ovogodišnja država domaćin jeste Meksiko, tako da će biti šareno, veselo. Predstavit ćemo obrazovni sistem Meksika. I već sada imamo neke potvrđene paneliste kao što je Đorđe Ogrizović, najbolji mladi naučnik Evropa. On je skoro dobio nagradu. Inače,
je momak iz Beograda, završio je tamošnju gimnaziju. Zatim imamo učenike škole Kreativno Pero koji su na nedavnoj olimpijadi iz robotike zaista napravili jedan pravi bum sa svojim robotima. I eto, ostatak panelista čuvamo negde tamo za mart mesec kada ćemo onako zaista najavljivati taj događaj kako dolikuje. Dobro, ja sam tu, emisija Život preko reda i televizija Zona Plus svakako na usluzi. Kad bude tih dešavanja da ih najavimo i da pozovemo, odnosno motivišemo one koji mogu da budu deo. Često kažem sa ponosom da zaista mi kao Niška omladina imamo tu priliku da se prikažemo kroz medije. Stalno pričam pa i sa Đorđem i sa ostalim mojim drugarima iz čitave Srbije. I, nažalost, zbog nekih reality programa, zbog nekih zabavnih emisija, oni nemaju prilike da se prikažu u medijima. Eto, mi ovako imamo niške medije, imamo niške novinare koji otkrivaju mlade talente i koji nas podržavaju i prate. Evo, već 7 godina mene, takođe i Stevana i Marijana. I eto, u plusu smo u odnosu na Beograd i na Novi Sad, barem po nečemu. Da. Svaka čast na tome, zapravo svojim radom, jednostavno nas motivišete da se bavimo vama, onim što stvarate i čime zapravo motivišete mlade da se uključe. Stevane, kada je reč o sportskoj karijeri, koja je prebogata što u amaterskom, što u profesionalnom smislu, i ja sam došla do podatka da si u boksu, to je kickboks, imao 149 mečeva. Je li to tačan podatak? Oko 150, tačno gore, dole ili tako nešto, da. 116 pobjeda, 33 poraza. Kada je reč o pobjedama, 56 nokautom. Šta to znači? Pa to je najbrži i najsigurniji način pobjede kada protivnik ne može više da odustane, a ne možete da imate uticaj sudije da vam daju da se dešavaju u sportu kao i u životu da vas, da kažem tako reći, pokradu nešto što ste bili bolji, da daju drugom pobjedu, ali dobro, to se dešava, ali kad je u pitanju nokaut, zna se ko je pobjednik, onaj koji može da nastavi borbu. Ali evo sad da kažem samo jednu stvar. Kad se tako nešto kaže, moram da kažem da je moja karijera bila 14 godina i da nije toliko brutalno to kao što sad izgleda. Ja samo sam jednom imao jednu ozbiljniju povredu posle dugi niz godina i toliko mečeva, tako da imam i projekat jedan, borba u ringu, a ne u školi, gde kroz svoj primjer prvenstveno predstavim šta je kickboks, da prvo tamo ono što je rekao Marijan jeste nešto antistres i da deca i mladi koji imaju višak energije mogu da pođu da treniraju i da kroz svoj primjer prođu mnoge zemlje, da obiđu skoro celu Evropu i svet, da dobiju laskava priznanja. Bio sam i sportista grada koji mi je stvarno jedan od najdržih uspeha pošto je to u mom gradu. Vice šampion sveta i Evrope, prosim prvak Evrope i prvak Balkani razne titule, dugogodišnji reprezentativac i dobio sam i stipendiju i neka novčana sredstva za te profesionalne borbe, tako da svako ono i momak i devojčica, i dečko i devojčica možda dođe. Evo, vidim da se možda mrši što se tiče devojaka, da kažem samo da je kickboks reprezentacija Srbije bila najuspešnija upravo u ženskim kategorijama od 7 prvaka sveta ove godine u Budimpešti. Mi smo imali 5 devojaka koji su bili svetski prvaci, tako da je Srbija možda trenutno i zemlja kickboksa što se tiče žena, tako da imamo veoma uspešne žene koje su, i kada ih vidite ovako, stvarno su jedne lepotice, tako da i što se toga tiče... To nije brutalan sport. Pa evo, upravo to sam teo da kažem, na treningu, osim toga što mi učimo nekog da napada, da nekog učimo i da se branimo. Imamo štitnike za noge, za cevanice, za zube, rukavice, imamo naravno pravila, nije to tuča i to ono što sam ja pokušavao da kažem. Naravno, dešavaju se i povrede, ali se dešavaju u drugim sportovima, imate i na fudbalskoj utakmici kad neko slučajno slomi nos ili ostalo. Tako da, kažem, kickboks ne mora da dođe, oni sad misle ako dođu, sad će neko da se bije. Ne, ima ljudi koji treniraju po nekoliko godina, nikad nisu sparingovali, nisu se borili, nisu učestvovali. Ja sam jednostavno voleo to. Celo života sam... A zašto baš kickboks?
Pa, kao mali ja sam prošao kroz sve sportove. Uglavnom su to bili ekipni sportovi. I onda u takvim sportovima ako nemate dobrog trenera ili jednostavno se ne uklapate u njegov sistem rada, možda stavit će vas na klupu ili neće da vas uvrsti u igru. I onda sam teo neki individualni sport da koliko ja budem dobro trenirao i koliko ja budem dobar, toliko ću da budem i uspešan. I onda sam, da, otišao sam na judo, međutim tad sam bio relativno, da kažem, mator za judo. Ali to je srodno. Pa jeste, ali ja sam otišao već sa 15 godina tamo i moji drugari su već dugo trenirali, a ja volim da se takmičim i volim uvijek da budem prvi u svemu što radim. I onda sam otišao na kickboks i veoma mi se dopalo. Otišao zajedno sa bratom koji je bio veliki talenat, bio je dvostruki prvog Balkana, ali nije toliko trenirao koliko ja. I onda sam ja sve svojim radom prvo pokušao njega da stignem, pa onda druge. I eto, cela ta moja, da kažem, blistava karijera je došla sama po sebe. A da li možeš da se setiš nekog meča koji ti je bio upečatljiv po bilo čemu? Da li po tome što je tebe neko nokautirao ili ti nekog, svejedno? Nešto čega se rado sećaš? Imam ja nekoliko meča, odnosno meča jedno koji su bili dobri, spomenjeni koji su bili loši. Naravno, prvi uvek koji bude, to je ovaj meč u Nišu koji je bio pre 2 godine za prosvom prvaka Evrope. Puna hala, meč u kojoj se pričalo mjesec dana, mi prvenstvo nismo ni očekivali. Otvorili smo samo jedan ulaz i jedno 45 minuta pred početak je meni došao drugi, rekao: Stevo, daj da otvorimo, ne mogu ljudi da uđu. Pokazuje mi sliku, stvarno ono se nije desilo do sad, da osim ako je reprezentacija nekog sporta, drug da neki niški lokalni sportista napuni tu halu. I kažem, meni je bio san da budem prvenstveno prvak Evropi, to da budem u svom gradu, da imam takvu podršku od publike koja mi je pomogla da osvojim tako nešto, tako da je to jedan od najupečatljivih meča u mojoj karijeri. Drugi meč je... A što se tiče same borbe? A što se tiče same borbe, ja sam bio prespreman. Imao sam nekoliko priprema kako sa reprezentacijom, tako i bez. Bio sam i u Beču, i u Dubaju, i na Tari, i sve. Međutim, moj protivnik je bio još spremniji od mene. To ja nisam video. On je bio Angel Valdivieso, trenutni tada neporaženi do tada sa 41 ili 49 mečeva bez poraza i aktualni prvak Evropi. On je bio stvarno spreman. Međutim, kažem, kad god nisam imao snage, publika se dizala onako noge. Ja kažem, to je sve snimala televizija B92 i oni su rekli: Stevo, ako šta god organizuješ, pa da bacaš kamen, pozovi nas i lovu, euforiju kod tebe, ovo nismo sada stvarno vidio ili do sada. Oni bukvalno, prvenstveno je bilo navijanje kao na ono, da kažem, fudbalskoj utakmici, a drugo, ne znam, ja sam bar tako osetio da kao da se bori njihov sin, da je to tako publika bila da kad ja, bilo koji dobar potez, publika skoči na noge, da su oni su se drali ono i sve glasa i to je jedan od mojih upečatljivih mečeva. A što se tiče meča koji nisu dobri bili po mene, to je meč protiv... A si izgubio te? Pa jes, da, Škodran Veselje, izvinjavam se, izgleda bio toliko jak meč da mi je... Imao sam i povredu i ja sam pocenio, nisam trenirao, pošto sam imao nekoliko mečeva bez poraza, podigao sam se, mislio sam da sam najjači na svetu i on me spustio. I to posle znači, toga, malo si se uobrazio, tako je, malo tako, si i posle toga sam upravo tako. I onda mi je on dao do značaja da sve što radi moram da dam sve od sebe, da moram da se odreknem nekih stvari, da ne mogu da radim ništa polovično i upravo posle tog meča sam ja i osvojio pojas za prosvom prvaka u Nišu. Eto, to je dokaz zapravo da sve što se dešava ima svoj smisao i razlog zašto se dešava. U suštini, taj poraz se desio da bi te samo pripremio za još, još veći uspeh. Tako je, sve se dešava sa razlogom i posle toga, kako je moja karijera otišla, sam i shvatio da kad si jedan, ono što kažu, kad si jedan prozor zatvori, drugi se otvara i samo po meni glupi ljudi neće shvatiti ono šta je dobro iz dobrog, šta ne valje iz lošeg i uhvatiti poentu. Da. Ja sam tokom svoje karijere i svog života posle shvatio šta treba, ni za čim ne žalim, tako da, evo, zato mi je drago da mogu da ispričam svoju priču u pozitivnom smislu. Pa to su ti postulati pozitivne psihologije koje ja propagiram zaista u svakoj emisiji. I to je nešto što ljudima zaista može da olakša život. U krajnjoj liniji, život će nam biti lakši ako iz svega izvučemo pouku i ako iz jednog poraza
poput tog koji si ti imao u sportu, zapravo nađemo ono zrno dobrog. A činjenica je da tu takav reciprocitet postoji zaista. Koliko god budeš na dnu, toliko te posle visina čeka. Tako je, ili obrnuto kao što je mene, pošto sam se digao pa me sačekalo, no, ali dobro. Ali ono što sam teo da kažem, mene upravo to što ste spomenuli, nikad nisam bio talenat za ovaj sport, kaže, moji brati imaju fizičke predispozicije i sve. Jedino što sam imao to je vera u sebe da ću da, ja se sećam kad sam prvi put boksao sa jednim reprezentativcom, ja sam rekao mom ocu, za 3 godine mene niko više neće u Srbiji pobediti. I to se desilo i to za mnogo manje, za godinu dana se desilo i ja u Srbiji sam posle toga 4 ili 5 godina imao samo jedan poraz iz ne znam koliko mečeva. To je još jedan od postulata pozitivne psihologije. Jeste. Kada postaviš cilj i prosto ne skrećeš s puta vizija. I, samo da kažem sad još jednu stvar. Ono što jeste bitno je da sanjamo veliko. Mislim, to je sad moj neki moto da ne filozofiram mnogo, ali moram da kažem, kad sam počeo da se bavim ovim, ja sam teo da promenim svest ljudi. Jer uglavnom, da kažem, pre mene je i bilo, svi kickbokseri su, ne znam, robijaši, tetovirani, ćelavo šišani, nabildovani, nemaju škole i ostalo. Svoje predrasude. Tako. I ja sam upravo teo to. Ja sam želeo da promenim ceo svet, da ceo svet ne misli tako. Ja možda u ceo svoj karijeri nisam uspeo to, ali sam, možda nisam promenio onda Evropu, svet, ali sam makar promenio Niš ili moju ulicu. Da sam ja od početka sanjao da ću da promenim samo Niš, možda ne bi to uradio. Tako da to je moja neka filozofija bila od početka. Povećavaju se zahtevi, tako, aspiracije. Uvijek nešto stvarimo, želimo više. Evo, verovatno i Jovan nije sanjao od početka da će ovako da bude i da ima još, naravno, i mesta. Pitaću Jovana sada da kakva mu je bila vizija. Samo još u vezi sa tim sportom, a laik sam, znači totalni, dobro, da ne zamere ni gledaoci, ni vi ovdje u studiju. Najbolje su pitanje laika. E, pa dobro, hvala unapred. Da li mogu da se bore makar na treninzima muško i žensko ili tu nema mešanja? Pa ono što kažemo da su muškarci jači pol, nekad ne važi. Imamo stvarno, zato pitam. Da, imamo stvarno, ne. Kad se tiče takmičenja, kad se tiče borbi, muškog, žensko protiv ženskog, i kategorije su isto u pitanju. Razlika je 4 kilograma od jedne do druge kategorije. Znači, ukoliko ja se borio do 75, pa kasnije do 81 kilograma, moji protivnici mogu da imam maksimalno 81 kilogram na vaganju. Što se tiče žena, isto. Znači, žena se bori protiv žene, ali na treningu, sparingu, evo ja, kad sam otvorio žensku grupu, bila je samo ženska grupa, međutim, morao sam da zatvorim, da su one devojke su pitali, zašto mi sami treniramo, hoćemo sa muškarcima da treniramo? Zašto mi da radimo drugačiji trening, hoćemo i da se borimo sa muškarcima, tako da je stvarno, mogu da kažem da su već... Čekaj, i na jednom treningu takvom, na primjer, ne bude nokautirana po pravilu ženska osoba. Do duše, mi stvarno, evo ja mogu da kažem, uglavnom su to kavaljeri koji gledaju, ali... Htela da pitam, da to nije u redu. Da, ali se dešavalo i da nisu, a i da onda žensko prebiju muškarca. Ja kažem, imam ja i kod mene u klubu, imam i Ninu Stajković, koja je prvak Srbije u boksu, kickboksu, mlada devojka koja nema ni... ja mislim 15 godina, 16, koja je i reprezentativac u boksu, kadetski reprezentativac u kickboksu i ona stvarno kod mene na treningu, kad hoću nekog da kaznim koji je te kilaže kao što je ona, ja pustim da sparinguje sa njom i tako kaznim, da, tako reći, njega. Tako da stvarno nije, evo, malo pre sam rekao podatak da od 7 zlata koje imala reprezentacija Srbije, 5 su žene. Da, interesantno. Svaka čast. I samo još jedno pitanje u vezi sa tim sportom. Da li se može reći šta je ključno? Da li snaga ili stepen u kome je neko savladao tehnike, veštinu i one propozicije koje postoje za sport? Kod takmičara u kickboksu imate nekoliko vrsta. Da li je to bio tehničar, da li je to bio takozvani udarač, da li to bio tempaš. Znači, postoje kategorije? Postoje vrste boraca. Svi se mi razlikujemo po nečemu. Udarač, on juri nokaut, tehničar ima dobru tehniku na udara jako, tempaš je spreman i sve to. I svako drugačije trenira i svako ima drugačije predispozicije. Međutim, najbitnije je koliko je on motivisan i psihički jak za tako nešto.
Jer, kažem, svi mi možemo da budemo i da nam Bog da sve za igrađu, dugačke ruke, noge, idealnu težinu, visinu i sve to. Ako mi u glavi ne želimo da postanemo prvaci, mi nikad to nećemo postići. Tako da ono što je najbitnije je ta želja za uspehom, ta želja za uspehom i motivisanost da se radi. Ne samo u kickboksu, ja to kažem da je za život, što evo možete životu, da vidite da iz, preko da. Mojih sagovornika isto. Marijane, vi kad ste kretali, ja čas, ti čas, vi. Znači, Brne, ja bih samo da se, na sekundu, da se zadržimo na tu temu. Evo samo mladima mogu slobodno da kažem. Zamislite kad mi u na čelu jedne kancelarije za mlade, velike kancelarije za mlade, imamo ovakvog borca. Da. Onda gde su tu naše ideje? Uvek će biti na početku. A o tome koliki visini, je borac, pričat ćemo tek. Borac je ogroman. Vreme brzo prolazi, prosto već 15 minuta do kraja emisije. Da, pričat ćemo i o tome. To će zapravo biti onako jedan šlag na torti iz kog ćemo svi moći da izvučemo pouku i da razmišljamo dugo posle ove emisije. Marijane, kad ste vi kretali u celu priču zvanu mozaik, folklor, da li ste imali viziju i cilj, kao što je, na primjer, imao Stevan, kao što je imao Jovan? I koliko ste zapravo bili suočeni sa tim da, doduše, možda kasnije u doba puberteta, odnosno adolescencije, ali je činjenica da postoji ta predrasuda da je folklor sport za podsmevanje, ako se uopšte sportom može nazvati, ili je to seljački sport, ili da ne karikiram više. Ali prosto činjenica je da ima takvih komentara među decom, da li zbog predrasuda, ne dece, nego njihovih roditelja, jer se to prosto nasleđuje. Kad uzmemo sve to u obzir, kakva je bila vaša vizija? Hoćete li uspeti? Moja vizija i moj cilj je upravo bilo to. Dokazati svetu i mladima i građanima i cele populacije da to nije ništa seljački. Jako sam pre svega i ja i svi smo svećni da je kolo napokon ušlo u UNESCO-vu nematerijalno nasleđe kao što je krsna slava kod Srba, tako i kolo drugo po redu. Zaista ponosni na to. Na neki način smo dokazali da to više nije seljački. Prosto ima tih svakako priča, ali ne smemo da zaboravimo da smo svi potekli negde iz opanaka, što je jako važno za sve nas. Naše bake i deke su čuvale i prenosile. Ja imam veliku sreću, imao sam veliku sreću da je meni moja baka prenosila to. I prosto je mozaik negdje bio amanet meni koji je ostavljen. Tako sam ga i preneo. Ali sam se borio od uvek za tu neku priču što se tiče dece, da decu treba izvesti na prvi put svakako, da li je to folklor, košarka, fudbal ili bilo šta, uvek neki timski duh probuditi kod njih, gde je jako bitan, pogotovo u današnje vreme, a svakako je najvažnije da ih pomerimo od kompjutera i od interneta. Da li je folklor sport? Pa na neki način se vodi kao sport. Sport koji je jako težak, nije ni malo naporan. Po nekoj priči sa ovim, sa doktorima, sa lekarima, u folkloru su svi mišići, ali svi mišići u tom trenutku aktivni. Znači, od stopala do poslednjeg dela, jer na sceni mora stopala pre svega rade, zglobovi, kolena, kukovi, gornji deo tela, glava se okreće na to mesto, jabučice i ti mišići tu su uvek nasmejani. Iz tog razloga se vodi kao fizički naporan rad. Mi se negde vodimo, mi profesionalni igrači koji se bavimo ovim, se vodimo kao sa beneficiranim radnim stažom, jer zaista ovo fizički naporan radi sa nekih 45 godina već odlazim u penziju, što nije ni malo naivno. Da, profesionalni igrači i igrači državnog ansambla Kolo koji su plaćeni igrači sa 45 godina već polako se spremaju za svoju penziju. Sklanjaju se sa scene, tačni, ostaju u ansamblu u tom poslu. Vidimo, gledalci mogu da vide snimak. Jeste, ovo je snimak državnog ansambla Kolo iz Beograda. Mozaik zaista ima lepu saradnju sa njima. Oni su nam preneli mnogo njihovih veština. Imali smo tu sreću da zaigramo sa njima na sceni. To su prosto je ovo njihov posao. Oni svakog dana rade od 9 do 14 časova. Oni tih nekoliko sati provedu u svojim prostorijama
I zamislite da imate posao ovakav, gde odete na posao i igrate i pevate. Ovo je fenomenalno. I to je svakog dana tako. Sem subota i nedelje, svakako kada su im nastupi. Ali tu su jako teške kondicione vežbe i prosto kod žena se to drugačije manifestuje da ne mogu ili da rode ili kako god već. Dosta bude fizički naporan rad i stresa na tom poslu, pa onda imaju tih problema što se tiče žena, već kod muškaraca je to malo lakše. Fizički smo izdržljivi i možemo, ali da bismo na sceni izgledali tako kako oni izgledaju, prosto moramo u sebe da ulažemo maksimalno. Znači, troše se kalorije kao u nekom sportu. Dobro, verovatno ne kao u kickboksu, ali... Pa, ali tu negde, ali tu negde. Možda si ne bi složio, da, možda čak i više negde. Ja mislim da je više, ja mislim da je više. Više u folkloru? Jeste više. Pa zamislite vi sat vremena bez prestanka igranja. Moji igrači na probama kod mene znaju, ja radim sa njima. Sat vremena, tu su sigurno neke u promenu 2 do 3 majice. Znači, tu je, boga mi, dosta znoja, se prolije na tim probama, tako da je dosta napadno. Koliko je to sada interesantno, koliko je to važan podatak. Vidite, znači, uvek kad razmišljamo, naročito mi pripadnice ženskog pola, skoćemo da smršamo, uvek ćeš da se opredeliš za teretanu ili za neko drugo, pa hajde sad da ne kažem, izrabljivanje organizma, ali hoću da kažem, teži stepen napora. A u suštini to može da bude samo na izgled tako. I koja kola se igraju? Mi šetamo celom Srbijom i uzduž i popreku. Čak imamo igre iz Crne Gore, igre iz Makedonije, igre iz Bugarske, Vojvodine, istog, zapad, sever, jug, bukvalno sa svih strana smo tu negde. A koje kolo se najteže uči? Ako može uopšte zapravo da se generalizuje sada na osnovu iskustava sa polaznicima? Sva kola su različita sama po sebi. Znači, to je ono što gledamo onim brdovitim delovima gore. Svakako da su uvek žene morale da budu uvek izdržljivije i kola su teža koje se igraju na celom stopalu. Jer su prosto mesta takva gde je dosta kamenja, dosta stena i prosto žene morale čvrsto da hodaju po tlu i da igraju da ne bih svoje zdravlje uništile. Dok je u Srbiji, sredini, centralna Srbija je dosta laganija na prstima. Mi ovde Nišli smo na tom polu stopalu negde. Prosto meraklijski, ja kad držim seminare i predavanja, onda vrlo često znam da im objasnim da to prosto ide meraklijski iz sebe. Nikad nije bilo konkretno, svi su isti na sceni, pogled je ovakav, pogled je onakav i svi su uniformisani. Ne, naši ljudi, mi smo sve te igre koje smo zapisivali, ja neko ko je radio ceo Niš i okolinu ovde i zapisivao i svoju knjigu pripremam uskoro da izađe i baš o okolini Niša. Izučavao sam te igre i nalazio ih vrlo često na saborima i vašarima. Tamo gde su ljudi različiti, gde nije bilo muško-žensko u kolu, nego su bili mešavina i mladi i stariji su bili. Tako da mnogo toga, ali nekako kad dođu kod nas uvek se vežu za tu neku čuvenu bugarku, koja je wow na svadbama. To mi je najslabija tačka. Samo još to nisam savladala, tako da već možda posle ove emisije. E, pa eto. Slobodno nam se pridružite. Zaista veliki broj. Mi imamo 40-ak dama u toj grupi. Teška je bugarka. Pa jeste kad dođete i kad je uopšte i ne znate, onda je teška. Ovako u stvari nije. Nije. Pa dobro, možda ako se stave na papir pravila kad koja noga ide u levo, odnosno u desno. Ta sama labonotacija kod nas koju radimo i zapisivanje koraka je jako teška. I onda kad dođu kod nas, onda kažu, ja sam došla da naučim bugarsku, treba mi kad idem na proslavu, na svadbu, ženim sinu. Pa naravno, evo sad u jeku su, odnosno kreću proslave od ponedeljka. Jeste, ali onda polako, kako to krene jedno sa drugim, polako, pa tu ima nekih 10 koraka, 10 varijanti te cele bugarke. Moje rekreativke u mojoj grupi svih 10 koraka i 10 varijanti znaju. One jedva čekaju. Evo mi večeras idemo na proslavu u jednom restoranu, tu Niš proslava novogodišnja. Svakako smo mi tu uvek u centru pažnje ti koji pokažemo to na svom mestu. Ali zaista je folklor. Ja sa njima pričam i kažem, jeste primetili možda kod sebe da mnogo brže stignete za autobus ili potrčete za dete ili za unuče ili za bilo šta, pošto imamo i dama koje imaju već unuke uveliko, ali ste primetili da ste vrlo te smelice, bore dobijele i podmladile se. Podmladile su se dosta, nekako smenjem to utiče na njih i pesme i muzika, pa eto. Preporuka svima.
Da, i s moje strane. I pridružit ću vam se baš da probam. Jovane, ono što je interesantno jeste da ti možeš da se pohvališ i književnim stvaralaštvom. Autor knjige Niška Kaldrma i zbirke Da imam krila. Da li naziv ove zbirke već govori o nečemu što si, o čemu si zapravo razmišljao? Sada mislim konkretno na tvoju viziju, na neke ciljeve postavljene i na mogućnost postizanja istih. Tako, pre svega bih vas ispravio, to je bilo Niška Kaldrma i Da imam krila su dva romana koja su bila kada sam bio u srednjoj školi, sad ih ukupno ima 10. Ali su ta dva moja najdraža romana. Niška Kaldrma koja opisuje tradicionalni život. Da, ovo jeste iz perioda, građe koja se tiče tvog perioda, odnosno života u srednjoj školi. Koji su naslovi usledili ili koje bi makar izdvojio nakon ovih? Ovo je pa svakako najnoviji i meni najdraži jeste knjiga I siromašni imaju san, koja predstavlja zapravo dnevnik jednog malenog Nišlije, koji se susreo sa zapravo sa siromaštvom i čitava njegova porodica. On je uspešan đak, bio odličan učenik i sada on u tom svom dnevniku zapravo prikazuje kakav je život jednog siromaštnog mladog dečaka koji je do juče bukvalno imao sve što je poželeo. Zatim tu i knjiga Budimo ljudi koja je izašla u martu mesecu ove godine, gde sam sledio nečuvene reči Patrijarha Pavla, evo u novogodišnjim smo atmosferi, da svi mi budemo zapravo ljudi. Ali svakako mi je najdraži roman Niška Kaldrma, zato što je to prvi moj zvanični roman I prvo nešto što sam napisao još kao srednjoškolac. I tu zapravo opisujem život Niša, život Nišlija, život Meraklija, neke komšijske odnose. A Da imam krila, to je više nekako dečija knjiga, namenjena je onim najmlađima I to je jedina, nažalost, knjiga iz mog stvaralaštva koja je posvećena zapravo mladim ljudima. Ali eto, ja sam od uvek tako volao I da nekako menjam svet I čitava moja misija je bila zapravo na početku da ja želim da promenim svet, da sutra svet bude bolje mesto za život, da sutra svi mi budemo bolji ljudi. Nažalost, nisam još kao Stevan uspeo da promenim grad Niša, ali sam barem promenio komšije u mojoj ulici da eto, se pomažemo međusobno I da pomažemo drugima, a jednog dana ću, ja se nadam, promeniti ovaj Niš I Srbiju pa I svet, ali je važno što više nas da bude ovakvih. Evo, Malala Yousafzai je skoro bila u Nemačkoj držala jedan govor, ona je inače dobitnica Nobelove nagrade za mir I stalno je citiram I ona uvek ističe koliko je važno da se mi mladi ljudi umrežavamo, da menjamo svoje okruženje. Kad je ona mogla sa ranjenim okom da promeni Pakistan, da nekako utiče na mlade ljude, da devojke mogu da idu u školu u Pakistanu, ja mislim da možemo I mi da promenimo, da pomognemo svojim komšijama, jer siromaštvo nije ništa u odnosu na rat koji je zadesio Pakistan I u odnosu na ono što se dešava na Bliskom istoku, ali eto je, važno je da svi mi zajedno se menjamo I da pravimo neko bolje društvo, ali da ne bude to prazna priča, eto, za početak nek svako od mladih ljudi dođu u Kancelariju za mlade, nek se priključi, da svi mi zajedno, eto, radimo neke projekte, to možda jesu sitni projekti I te konferencije koje radimo I ova podjela paketića gde smo podelili 1000 kg hrane, nije to ništa mnogo veliko I neće tim porodicama zapravo mnogo značiti, ali eto, nešto smo uradili barem pred novu godinu I nismo sedeli kući uz računar. Da. Pa nisu to beznačajne priče, čak naprotiv. Ono, mozaik se sklapa, eto da, asocijacije. Sklapa se iz mnogo kockica, ima mnogo elemenata, da. Ali na kraju ispadne celina. Nažalost, ima mnogo danas I za decu, I za mlade, I za nas odrasle negativnih uzora koji postaju, nažalost, uticajni, ovde govorim o svim sferama I poljima našeg društvenog života I zapravo sam stanovišta da ima mnogo onih koji svojom pažnjom im zapravo daju na značaju I jačaju njihov uticaj. Tako da, ako osvestimo prvo ko su negativni uzori, a ne bavimo se njima, nego podstičemo zapravo ono što je pozitivno I svojim pozitivnim primerom učimo druge kako treba delati I raditi, onda to zaista bude pravi put.
I onda nema onog ko će vam se isprečiti na tom putu. Da, ne u redu je da, recimo, u novinama na naslovnoj stranici budu ti ljudi, ali barem neka budu u nekom manjem formatu, neka bude u centralnom onom fontu, neka budu mladi talenti, neka bude priča mladi talenti kažu mi ostajemo u Srbiji, neka bude priča, ne znam, braće Bogdana i Novaka Stanović iz gimnazije Svetozar Marković, oni su uzor mladima, a ovi neka ostanu dalje gde smo sada mi onako na dnu novina, samo da se zamenimo, da oni iz realitija dođu dole, a mi gore. To je prosto... Pravda, da tako kažem. Stevane, hoćete se složiti? Da, dodam ono što je on napomenuo, to je da je Jovan bio inicijator zajedno sa Kristinom Petrović super seminara Ja kažem ostajem u Srbiji. I gde su oni pokazali mlade lidere. To je ono što ste vi pričali, da osim tih negativnih uzora trebamo imati mlade lidere. Lidere koji će kroz svoj primer i pokazati šta je to, kao što je on i napomenuo, pogotovo u ratu, a kamoli mi koji imamo skoro sve, a prvenstveno gledajući da smo svi zdravstveno dobri, da smo svi mentalno dobri, da možemo da utičemo na nešto. Kada neko koji ima mnogo težih situacija može nešto da pokrene, šta smo onda mi koji imamo da kažem sve što se toga tiče. Tako da je to bio jedan veoma dobar, da kažem, seminar ili kako god da nazovemo, gde su imali nekoliko mladih lidera koji su pokušali. Jedan, meni se isto značajan je bio iz gimnazije Svetozar Marković, profesor Milan, ja mislim da se zove, da, gde je on sad rekao, profesor je u gimnaziji, gde je on, osim svog radnog angažovanja i kući kad ode mora da pripremi sve tu, celu tu nastavu i program. Pored toga je osnivač Vučila, to je jedna veoma dobra aplikacija za mlade koji kroz igru uče o pravopisu i o gramatici. I pored svega toga što je on naglasio, je i otac dvoje dece i plus kučeta. Tako da on kad ima za sve to i kad za sve to ima vreme i plus se bavi aktivizmom i prezentovao je sve to, onda ovi drugi ne mogu da imaju opravdanje, da kažu pa ja nemam vremena za tako nešto. I upravo je to ono što nama treba, kroz takve lidere i pozitivne primere, da mi postaknemo nekog da nešto uradi. Tako je, to je bio jedan sjajan događaj, ogromno interesovanje je bilo i mladih iz Niša, mislim 500-600 smo imali, ljudi su stojali u oficirskom domu, tako da ćemo sledeće godine vjerojatno preći u Narodno pozorište ili u neku veću salu. Predstavili smo pored profesora Milana, tu je bila Isidora Tasić, učenica gimnazije Svetozar Marković. Dakle, predstavili smo mlade ljude koji trebaju da budu uzor njima i koji su jasno i glasno rekli da mi ostajemo u Srbiji, iako su imali prilike da studiraju i u inostranstvu i da se kasnije zaposle u inostranstvu, oni su se odlučili da ostanu u Nišu. Predstavili smo i preduzetnike mlade, tako da možda je neki od rešenja da se ne ode iz ove države zapravo da se bavimo nekim svojim preduzetništvom i ono što je lepo jeste da će svi oni koji su bili na konferenciji sada januara meseca posetiti Belorusiju gde će biti na stručnoj praksi i onda će kasnije da se vrate u Srbiju i da sve to prenesu svojim vršnjacima. I što ima više takvih inicijativa, svako iz svog ugla, malo po malo, pa ćemo da postignemo, da sklopimo mozaik. Da. Naročito kad su to ljudi kao što ste vi i kao što sam ja na kraju krajeva, koji veruju u sebe i veruju u cilj i onda sve ostalo, ono što se ispreči na putu, bude zapravo samo izazov koji se premosti. I daju prostora da mi možemo nekom da ispričamo putu medija ili ostalo. Da, baš tako. A jednim delom tvoje priče, Stevane, ćemo završiti ovu emisiju. Evo, na samom kraju ja vam se zahvaljujem za gostovanje. Ovo vam šalju ljubazne devojke, odnosno dame iz parfimerija Black Marathon iz Niša, kao znak pažnje, odnosno znak naše zahvalnosti što ste gostovali u ovoj emisiji, s obzirom da je subota popodne i verujem da u ovo doba godine ipak imate neke obaveze. Parfimerije Black Marathon nude veliki izbor šminke, kozmetike i parfema po jako povoljnim cenama i verujte, danas je bila jako velika gužva, ali sam mogla da primetim da su izložene kolekcije kozmetike, make-upa po jako sniženim cenama. To su novogodišnja sniženja koja su sada aktuelna u ovim parfimerijama. Novost je usluga šminkanja, koja zapravo više nije novost. Ostalo je još malo slobodnih termina za novu godinu, tako da im se javite i zakažite svoj termin na vreme. Ulica Obrenovićeva i Voždova, telefon 018 520 443.
Butik Lovely, ulica Nikole Pašića, broj 23, telefon 018-512-393. Nude unikatnu žensku garderobu po jako povoljnim cenama uz mogućnost odloženog plaćanja. Imaju jakne, tašne, ešarpe i sve to unikatno, kao što rekoh maločas, tako da ćete biti jedinstveni u njihovim modelima, baš kao i ja odnedavno u ovim emisijama. Frizerski salon Fibi, ulica Josifa Pančića 6, lokal 2, telefon 018-242-034. Salon koji vam garantuje lepi izgled, negu kose i frizuru kojom ćete se izdvajati od drugih. Dakle, desetogodišnje iskustvo je više nego dovoljno kao garancija da ćete izaći iz ovog salona maksimalno doterani uz svu ljubaznost Ivane i njenog osoblja kojima, evo mašem i zahvaljujem se na brizi o mom izgledu. Kozmetički salon Sonja Trajna šminka, uvek aktuelna. Sonja uvek u tome najbolja jer radi provereno dobro i sa proverenim pigmentima koji su bezbedni za vaše zdravlje. A kada je o tretmanima reč koji su idealni za ovo doba godine, jeste, kako mi reče Sneška kojoj sam se juče prepustila, Rinju, da izađete kao novi iz ovog salona, naročito u zimskim danima kada je hrana te vrste vašoj koži preko potrebna. Ulica Obrenovićeva 21/1, 018-257-060. I vi znate da ne preporučujem ništa u ovoj emisiji što i sama ne okusim. Shoe Center obuća visokog kvaliteta i modernog dizajna za vas i vašu porodicu. Mogućnost odloženog plaćanja na 24 rate, a u toku je veliko sniženje od nekih 20%, tako da tu obuću koja će vam trajati godinama sada možete pribaviti po povoljnijoj ceni. Najkraći put do savršenih cipela, Shoe Center, vaša adresa, ulica Dušanova 28, telefon 018-520-333. Zahvaljujem se ekipi koja brine o mom izgledu svake subote i tokom cele godine. Stevane, za sam kraj, ono što možda gledalci nisu znali, jeste da je postojala bolest koja ti je malo poremetila planove i ambicije u tvom usponu kada je reč o kickboksu. Prošlo je mnogo vremena od tada, ili možda ne toliko mnogo, ali sasvim dovoljno da već shvatiš i da izvučeš poentu priče koja ti se desila. A činjenica je da uvek razmišljamo tako da se loše stvari i neke bolesti dešavaju tamo nekom drugom i da mi nismo ti, a onda naiđe takvo jedno iskušenje. Ti si morao da se odrekneš ringa u kome ćeš se boriti, ali ostaješ pored njega. Kako si prošao kroz to životno iskustvo? Pa evo ovako, ja sad ono što ste u uvertiru ovog rekli, u tom periodu ja sam postao profesionalni prvak Evrope, grad je stao iza mene, napokon su me prepoznale nacionalne televizije, lokalne televizije koje su me pratile tokom karijere, dosta klinaca sam im postao uzor i sve to nešto dolaze, da ja sad mogu, otvorile su mi se mnoge organizacije tražila da upravo ja nastupam i da se ja borim. I imao sam sve sam napokon sklopio kockice kako bi mogao sad uživam i da berem plodove tog mog rada. I onda se desila bolest. Lekari su mi dijagnostikovali. Tako je, rak bubrega. I imao sam dve teške operacije. I posle toga, evo, da kusnem u drvo, sad je sve dobro. Prošle dve godine idem stalno na kontrole. I da kažem, taj san, ja sam sanio da ću nekad biti prvak sveta, sam morao da se odreknem toga. I ono što me pratilo i tokom karijera, ali i tokom svog života, je da sam ja sve gledao sa pozitivne strane. I ono što sam rekao malo pre... Izvini, ali prosto je fascinantno da o svemu tome i sada pričaš. Sa takvim osmehom na licu da je to prosto... Evo sam i da napravim neku diverziju, to je da... Ja u ringu sam imao nadimak nasmejani Srbin, što su mi dali Hrvati, zato što i kad sam ulazio u ring, ja sam uvijek bio nasmejan. Uvijek sam pozitivan, tako sam i sada bio. Jeste mi je bilo teško što moram da se odreknem toga, ali sam upravo shvatio, ok,
to je nešto se desilo s razlogom i sada moram da nastavim. I upravo posle tako neke stvari, kad sam se odrekao ringa, mogu sam se posvetiti drugim stvarima. Radu kancelarije za mlade, mom nekom humanitarnom radu, privatnom životu i ostalo. I ja sam ostao i u kickboksu, ja sam u upravnom odboru reprezentacije Srbije, tako da otvorio sam svoj klub, napravit ću svoje neke šampione i proći taj moj ring možda i imati svetskog prvaka kao što nisam ja bio, gde je moja bila san. Tako da, eto, kažem, nijednog trenutka nisam ni to gledao negativno. Ja mislim da je to, sad koliko god to zvučilo ironično, da je to jedna pozitivna stvar koja se desila u mom životu, gde sam shvatio da nešto što je najbitnije, to je život i da niko ne treba da ga protraći uz posao koji ne želi da radi ili da bude pored osobe koja ne želi da bude. Svako treba da radi ono što želi da radi. Ja sam to shvatio i da ništa ne možemo da predvidimo i da sve organizujemo onako kako mi želimo, nego da trebamo ono što kaže kad vam život da limun, vi napravite limunadu. Tako da stvarno, evo, velika stvar je kad sam ja znao, pošto kad su mi rekli to, imao sam negde mesec dana do operacije, ja sam izlazio, šetao, nikom nisam teo da pričam, izlazio, šetao si, kad je osvanula vest o tome, svi su ono bili, pa kako, pa videli smo te, do juče si bio šetao s osmehom. Da, i nikako ne ide uz tebe ta da, priča. Da, jeste. I onda, kažem, dobio sam stvarno dosta podrške iz celog sveta, gde su mi upravo ono, prvenstveno su me pohvalili celu tu moju karijeru, a onda i sve to kako sam sve to prebrodio. I kažem, ono što je meni cilj, gde sam u neformalnom razgovoru s vama i rekao da meni je cilj da ja prenesem nešto, taj moj stav nekom. Možda ako od pune sala, ako budem nekada pričao, možda ću samo kod dvoje dece ili nekoliko da utičem na to, ja ću biti srećen za to. Tako, to je ono što sam rekao na početku, se sanjam da promenim svet, ali ako promenim par ljudi, ja ću biti zadovoljen. Baš tako. Hvala vam svoj trojici na gostovanju. Hvala vam. I verujem da je ova emisija bila poučna, ako je to prava reč. Zapravo emisija iz koje ćemo svi izvući ono pozitivno što nas drži. Pozitivno kroz pozitivan primer i kroz postavljanje novog pozitivnog uzora pred kojim će oni negativni, o kojima smo malo čas pričali, jednostavno pasti. U svu zahvalnost vama trojici, zahvaljujem se i gledaocima koji su bili uz Život preko reda proteklih, evo, skoro sat i 15 minuta, verovali ili ne. Priča koja je sadržajna i koja motiviše, kao što rekoh na početku ove emisije, pred ulazak u novu godinu, zamislite se nad onim što ste postigli, nad onim što ste postavili kao svoj cilj i ipak postavite prioritete na svoje mesto. Poštujte svoje zdravlje. Poštujte ono što smo vam predložili i u ovoj emisiji. Stevan, čini mi se, onako najambicioznije i najviše. Hvala vam što ste bili uz Život preko reda i vidimo se za 7 dana u poslednjoj ovogodišnjoj emisiji. Prijatno.